mladi autor Miloš Ilić. Nova Nada 2008. kada je edicija Meridijana u pitanju. A nešto o knjizi će vam reći i Aleksandar Ilić kao autor romana Srpski psiho. Počinje na nekoj njivi, ne znam, čini mi se u okolini Pančara, gde se Miloš budi i ne seća se ničeg kada što je tu duma po tim nekim njivama, pokušavao da priđe grad. Neko vreme, buljim u grad. Prosim. Ljubi se,